toliko divnih stilova, toliko divnih muzičara, vrhunskih. Vrhunskih. Ne znam kako ću se osjećati sledećih dana, da ću moći lako da se vratim u svoj monaški ritam, noć, dan, molitva, ustajanje, mukovanje, tegovanje, ustajanje, leganje, sa željom, aj, kad bi još malo odspavao, ali ovo me baš ovako napojilo i... Pa može, može jednogodišnje. Dobro, to su bili čuvena Daša i, mogu slobodno da kažem, čuveni Damjan, koji stvarno tako vlada sa gitarom, predivno, a Daša tako vlada sa, ne toliko sa pevanjem, koliko sa nekim, sa nekom harizmom koju ona ima i sa nekim poetskim pristupom svemu tome, tako da je to baš bilo divno. A sada, eto, ja na kraju, eto, nešto malo da... da kažem, možda i da nešto pročitam, a zamole bi oca Andreja samo, oče Andreje, u stvari ne, enoga Milan. Milane, brate, donesi mi nalon, molim ti, crkva. Tu je naš brat Milan, iskušenik. Jedna tako posebna duša. Bogočežnjiva. Svi imamo nas i smo pomalo šašavi za ovaj svet. Ali Bog voli, znate, ličnost je... Ličnost je nešto specifično. Ličnost je sloboda. Da budeš baš onakav kakav hoćeš da budeš, naravno, to prvo mora da se propusti kroz filter ozbiljnog... ozbiljne transformacije ličnosti, one pale prirode, u ličnost oboženu, u ličnost produhovljenu, u ličnost ohristovljenu. I onda... se projavljuje ona prava ljudska ličnost, koja može da bude i čudna, otkačena, neki put potpuno nerazumena od ovoga sveta. Ali, dosta nam je klišeja. Dosta nam je... Dosta nam je navika, dosta nam je jednog utabanog, dosadnog, smrtno dosadnog ritma svakodnevice koji ovaj svet pokušava da nam nametne, da budemo svi isti, svi identični, da ne iskačemo iz koloseka koji su nam oni osmislili, a opet njima, tima nekima koji pokušavaju da nas utaraju u neke tračnice, u neke koloseke, da bi njima bilo lakše da vladaju. Opet njima, zna se, ko njima vlada. Vlada onaj, ako bi se izrazio Hegelovom terminologijom, veliki metafizičar, kosmokrator, Satana, koji neoprezne ljude uvodi u svoj svet i koji im ne da mira dok oni drugima taj mir ne oduzmu. I to je svet u kome živimo, koji je davno još započeo, a ja bih samo da naslovim ovu moju današnju priču naslovom Verujem, dakle postojim. Naravno, pretpostavljam da znate na šta aludiram, ali da malo krenemo, pošto ja tako volim da se pravim pametan, pa da krenemo malo od, od neke rane istorije, tamo negde 4. i 5. vek pre Hrista, takozvani presokratovci,
koji su se kasnije ovaplotili u Platonu s jedne strane, s druge strane u Aristotelu. Platon je bio taj mističar, on je bio zapravo jedna vrsta proroka, samo sa ove zapadne strane, za razliku od onih starozavetnih judejskih proroka, koji su zapravo proricali Hrista i proricali tu slobodu ljudske ličnosti. Ne individualizam, nego slobodu. Ličnost. Od uvek su bile te dve struje, nema treće. Ta koja čoveka hoće da podjarmi i ona koja čoveka hoće da oslobodi. Ovo je prva, taj veliki metafizičar, kosmički, a ovaj drugi je tvorac univerzuma, Bog Otac, koji je vrhovna sloboda i koji tu slobodu želi nama da podari, ali ta sloboda je skupoceni dar. Današnja sloboda koju ovi neoliberali propovedaju, to je zapravo teško ropstvo. Prava sloboda je samo sloboda u Gospodu, koja se ne može tako lako steći, niti olako sprovoditi u delo, jer uglavnom je to sloboda da se prepustim svojim strastima, svojim slabostima, da kažem ja imam svoje navike i da te navike vladaju mnom. Vrlo često čujemo, oče pa mi smo tako navikli, dobro, ali navika kao takva je neutralan pojam. Postoje dobre navike i postoje loše navike. Loše navike treba iskorenjivati, boriti se sa njima, a ne reći, pa tako smo navikli, tako su i moji stari, mi smo tako. Ne. Loše navike treba iskorenjivati, dobre osnaživati, pročišćavati, čuvati i osnaživati. I u ta davna vremena bio je Heraklit, koji je bio tako jedan pragmatičar, koji je govorio pantarei, sve teče, sve se menja. A bio je i onaj čuveni Parmenid, koji je bio mističar. Znači, možemo delimo ljude na mistike i na metafizičare. Metafizika je zapravo jedna ideologija porobljavanja, gubitka ljudske ličnosti, kojom je upropastio zapadno hrišćanstvo Toma Akvinski, a pred preuzeo Hegel i konačno uništio zapadnu kulturu, napojivši i ludoga proroka Ničea, a zatim i još luđeg Hitlera, jer zapravo država je božanstvo. A taj Parmenid, on je bio mistik. Šta to znači? Danas kad kažeš mistik, to je nešto... Ne, mistik je onaj koji je prozira u tajne. Koji duboko ulazi u tajnu, ali mistiko, na grčkom znači tajna. Mistikos, tajno. Znači, te stvari su sakrivene, nisu one tako lako lake da im se priđe, da se s njima barata tako. Treba čovjek da se potrudi. Ne može to preko noći. Što kaže mitropolit Filohije, ne može to na divanu ležeći i čibuk pušeći. Nego dobro se potruditi. A onda Gospod dotiče ljudsko srce. Zašto pominjem Parmenida? Nije bitan, moja majka mene stalno kritikuje. Bre, stalno pričaš tim nekim filozofima, daj bre priča nešto hrišćansko, kako ljudi lepo pričaju. Pa dobro, ali sve su to koreni naši. I on je govorio... Sozercavam, dakle postojim. To je taj grčki glagol noin, koji ide od imenice nus, koja znači um, ali ne razum, nego um, koji je mnogo viši od razuma. Um je taj koji nam daje kontakt sa tajnom. Da doživimo
ono što je iznad ovoga sveta. To se prevodi na razne načine u srpskom jeziku kao proviđa, prozire, spoznaje. Znači, prozirem, proviđam, prozirem, prepoznajem tvorca. Dakle, postojim. Odnosno, ta neobično čudesna reč koju stalno filozofija i filozofi pomenju, to bitije, ili kako Hrvati kažu, bitak. Šta je to zapravo? Bitije, to je postojanje. I, znači, a ja sam tu reč noin preveo na pravi način, kako su to preveli sveti oci, a to je sozercavam. Dakle, duboko poniren u tajnu Boga. Međutim, mnogih vekova kasnije, opet poznati Dekart, on to potpuno pogrešno razume, kao što zapadnjaci nikada nisu mogli da razumeju istok. I potpuno pogrešno prevodi i razume Parmenida i stvara ono čuveno mislim, dakle postojim. Cogito ergo sum. I to zaista danas jeste tako da kada nemaš kontakt sa živim Bogom, onda ti ostaje samo mozak. Da stalno nešto smišljaš, da stalno nešto izmišljaš i dok misliš, misliš da postojiš. A zapravo to mišljenje ne donosi utehu. Samo nemir. Jer kada kreneš u mišljenje, onda krećeš u skepsu. I onda kažeš, meni je dozvoljeno sve da kritikujem, sve da podvedem pod moj sud. Nema Božijeg suda, samo moj sud. A kada sve podvodiš pod kritiku, sve podvodiš pod sumnju, onda konačno i odričeš postojanje Božijega postojanja, Božijega sveta. Tako da možemo još lepše reći, verujem, dakle postojim. Zaista kad čovjek ima veru u svome srcu, ta vera ga vodi do kontakta. I u sozrcanju nema razmišljanja, to je osjećanje. Kako predivno govori u svojoj knjizi o duhovnim ogledima naš veliki genije Žarko Vidović. Jel? Nije vam poznato? Pa nije poznato. Zato što veliki ljudi su skriveni, koji govore ozbiljno, nepokolebivo, beskompromisno o istini, a istina uglavnom avaj nije baš popularna. Veliki mislioc koji mora biti preveden na sve jezike, naš Srbin iz Bosne, koji se celog života borio sa onima koji su hteli da prikriju istinu od pre Prvog svetskog rata, Drugi svetski rat, posle Drugog svetskog rata, proveo godine u logorima, bežao i doživeo kontakt u Norveškoj, u logoru, kao i naš Nikolaj u Dahau. I kad su Nikolaja u manastiru Svetog Tihona Zadanskog, velikog Žičkog našeg, u manastiru sam ja bio u Pensilvaniji, jednom pitali, vladiko, gde biste volili da se nađete ponovo u životu? A on kaže, u Dahau. Jer je tamo suočen sa apsurdom i besmislom te zapadne civilizacije,
u vapaju svoga srca doživao kontakt. I on je jedan od naših mistika. I Žarko Vidović tu govori o da je sve zapravo u osjećanju. Nema tu mišljenja, razmišljanja, razmatranja, dolaska do nekih naučnih zaključaka. Bog se ne da uhvatiti u epruvetu. Bog dolazi u ljudsko srce i mi posle tog kontakta, tog doživlja koje može trajati kraće, duže, možemo ga se samo sećati. Ne možemo ga ponovo dozvati, niti ga nekome objasniti. I zato je ta ličnost toliko bitna, da joj se da sloboda. I kao što su apostoli u dan Pedesetnice, na čelu sa svetim apostolima Petrom i Pavlom, kada se spustio Duh Sveti, bili kao pijani, da su se okolni narodi koji su tu bili smejali. A on kaže, ne, ne, tek je 9 sati ujutru, nisu ovi pijani, nego su se ispunili Duhom Svetim i zaista se svaki od njih autentična ličnost. Samo čovjek egzistira, dok sva ostala živa bića postoje. Kako je sad to razlika? Egzo, ekso, znači izvan, izvan sebe. Čovjek je zapravo prizvan da prevaziđe sebe, da izađe van sebe, da se suoči sa apsurdom svoga bitija, svoga postojanja, koje je apsurdno bez tajne. Može neko vreme biti zanimljiva. Svašta se dešava u životu. Putujemo, krećemo se, dobijamo ova ona zvanja. Ali kad tad se suočimo sa apsurdom svoga bitija, svoga postojanja, ukoliko ono nije doživelo kontakt. Bez tog kontakta mi smo samo ljušture, samo mašine koje se kreću i koje nemaju zapravo smisao života. I kada se čovjek suoči sa tim apsurdom svoga postojanja, on može strašno da postrada. Teško da postrada. I vidimo svet oko nas koji grca u bezumlju i u besmislu svoga postojanja zato što zapravo ne zna gde mu je rešenje. Gde je taj smisao? Zapravo oni misle da smisla ni nema. To je zapravo najstrašnije. Kad čovjek misli da smisla nema. A mi znamo da je smisao tu i da je on borba protiv apsurda. I da se nalazi u crkvi koju su nam podarili sveti apostoli krvlju mučeničkom i živim doživljajem kao apostol Pavle na putu za Damask, što reče danas naš vladika. Nije on to mogao da sedi u nekom kabinetu i da smisli. Pokosila ga je nebeska svetlost i on je doživeo Božiju ljubav. Iako je bio farisej, judej, nije doživeo, nego je bio slovo zakona. On odmah kaže, ko si ti, Gospode? Doživeo je ličnost, doživeo je biće koje mu se javilo. Apostol Petar spušta mu se platno, vezano na 4 kraja, božanska vizija, biva izveden iz zatvora, čudesno, nije svestan šta mu se dešava, pa kaže, tek kad prođe jednu, dve ulice, posta svestan da ga je anđeo nebeski izveo iz tamnice.
mogu samo da zamislim kakva su osjećanja oni u tom trenutku doživljavali u svom bitiju. Znači, čovjek egzistira tako što jedino prevazilazeći sebe, izlazeći iz sebe, uzdižući se ka Gospodu i s njim se spajajući, on zapravo bitiše. Dok sve ostalo živa bića, životinje, one postoje, stoje. Tu su gde jesu. Nema njima izlaska bilo gde. Ne daj Bože da mi postojimo. Onda smo samo pametne, inteligentne životinje koje govore. Bez kontakta sa živim Bogom. Pošto smo večeras, odnosno danas, čitali neke pesme, hajde ja par da pročitam, koje su zapravo nadahnute kontaktom sa živim Bogom. A taj kontakt vrlo često ume da bude veoma bolan. Ne u tom trenutku. U tom trenutku je to je nešto za što čovjek daje svoj život. I kaže, Gospode, samo me sad uzmi da ne doživim prestanak ovoga. Ali on odlazi i kaže, nije vreme. Kao Jovan Lestvičnik, u onom jednom bljeskovitom momentu u kojoj je čitao Lestvicu, to je špic cele knjige, vrlo je tajnovito on to, i on to skroz mogu eksplicito da objasni, kako se u tom trenutku javio Gospod ili anđeo, i kad je on zaželeo da izađe iz sebe, da egzistira, anđeo mu kaže, još nije vreme. To se ne može opisati, to se samo može pročitati i naslutiti u tom trenutku u kom je on stanju bio, kako je osjećanje njemu bilo u duši, nešto slično kao apostolu Pavlu koji se našao tamo i rekao, to se ne može opisati, čuti i videti. I onda kada se povuče Gospod, onda ostaje ta tuga, koja nije tuga očajanja, ali je ljubavna tuga. Jer ta ljubav se ne može porediti ni sa kojom na ovome svetu. Jedina ljubav. Ko si ti ljubavi moja radi koje sve ostavih? Srce ono devojačko, dečicu nerođenu, obale peskovite, bela jedra, modra mora i vetrove. Ko si ti gorka ljubavi moja radi koje mira nemam? U progonstvo sebe iznah, da ne gledam daleko od ljudi, greh svoj ako mogu sperem. Ko si ti daleka ljubavi moja što mi oči radi tebe sahnu, što u telu ovom žedan tebe snagu gorim i umirem. Ko si ti jedina ljubavi moja radi koje sebe na krst razapinjem, utrobu skupljam, noći kratim, usne isušujem. Znam te ko si, Isuse, Božiji sine, ali te još ne ljubi, još ne pozna duša moja koliko bi htela, koliko bi u bezumno svojoj pustoj čežnji poželati smela. Kameni kavez. Da li gre, Gospode, što se tako žarko želim, što ni na šta drugo više ne mogu da mislim, što se kao mahnit otimam ka tebi? Je li gre, Gospode, što te skobi svojoj kao zver, za pustinjom tugujem, zagrljaj tvoj pamtim, u groznici od ljubavi tvoje teško bolujem. Da li grešim, Gospode, što poznavši te jedno bez tebe više ne mogu, što sam kao ptica uhvaćena nemirna u kamenom kavezu odsečenih krila, je li greh, Gospode, što bez tebe bolje da me nema, zemlji mukom svojom da ne smetam, suncu svetlost ne uzimam. Da li sagreši, Gospode, što je stenje sa mnom proplakalo, jer te jednom imah, a sad više nemam. Trube sa Sinaja. Ponekad mi se čini da si tako blizu, da poželim rukama da dodirnem tvoje sveto lice kao dete mesec na ponoćnom nebu. Što se više pružam,
Ti si sve dalje, kada klonem, opet si kraj mene. Ponekad mi se čini da si tako blizu, da zaželim da celivam tvoju svetu ruku kao pastiru pred crkvom u nedeljno jutro. Što se više trudim, ti si još dalje kao da me zoveš, hajde za mnom, sve ostavljaj dole. Ponekad mi se čini da si tako blizu, da poželim da te privijem na grudi kao blagi melem na goruću ranu. Što više hitam ka tebi, ti si sve dalje, o Gospode, grme trube sa Sinaja, da li ima vremena za mene? Imamo svu ljubav Božiju, imamo svu mogućnost da se radujemo, da egzistiramo, da naš život ima smisao, da bude ispunjen, da bude radostan, sa naravno periodima teškim, preteškim, užasno teškim, neizdržljivim. A onda opet nailazi mir, radost, pa veća radost, pa još veća radost, pa neizmerna radost, pa radost od koje ne može da se spava. Nije lako biti hrišćanin. Nije lako približiti se Gospodu Bogu, jer svi smo mi potomci Adamovi i Evini koji su nam ostavili to u nasljeđe da na ulazu u carstvo nebesko, u raj, stoji ognjeni heruvim sa plamenim mačem. Ne može se tako lako ući. Mnogo smo se ovdje oskvrnili, mnogo smo se ogrešili, mnogo smo se onečistili, ali vredi se boriti. Vredi dati sve od sebe. I onda, kad je najteže, kad ne mogu više, šta mi je sve ovo trebalo? Kome tero da ovo sve radim? Što bre, ne živim ko sav normalni svet. Ali ne mogu drugačije. Jer te jednom poznah i bez tebe više ne mogu. I tako prolaze dani, prolaze noći. Svake noći kad moram da ustanem, neko misli, u ovaj Arsenije podvižni, ko to njemu nije. To on lako, to njemu nije teško. Svaki put mi je teško. I svaki put kad ustanem u te sitne sate, prva misao mi je, ajde nemoj danas, nemoj večeras. Ajde neka dođe bratinik, uzmo blagoslov, pa lesi. Ali vrlo brzo, kažem, Gospode, kako da te ostavim? Kako da te i ove noći ne zagrlim? Kako mogu bez tebe? Kako i ove noći da ne vodim ljubav sa tobom? Na jedan najdivniji duhovni način. I onda idu dani, idu noći i Gospod opusti sve teže, i sve teže, i sve teže, i dođe do vriska. I onda odjednom obasjanje. I onda odjednom svetlost koja se ne može gledati. Svetlost koja kad bi bila malo veća i malo duže trajala, ostao bi slep. I onda, posle te svetlosti, nema tame. Prođe vreme za molitvu. Došla je ona, nije ona dugo tu. Zna ona da mi ne možemo to dugo da izdržimo. Ali zna i da ne možemo bez nje ako zaista čeznemo. Dođe, obasja. Probasja. Prostreli nas. Prozrači nas. Sve svetli. Iz polja i iznutra. Sve treperi. Sve kao vedro nebo. Kada je bez mjeseca, kada se svaka zvezda vidi na modrom, indigo plavom nebu.
I te zvezde u tim trenucima su i svuda oko mene i u meni i sve svetli i sve svetluca i sve sija. I prođe vreme za molitvu. Umorno je telo. I ajde drugi san do odlaska u crkvu. Ali nema spavanja. Nema tame. Kad sklopim oči, jel da mrak je? Nema mraka. Blješti. Sjakti. I raduje srce. I tako, obasjan, obradovan, grljen i ljubljen od onoga čiju samo njegovu ljubav ištem, čujem zvono za jutarnju službu, ustajem i krećem, Gospode, kažem, evo me opet, tu sam, do zadnjeg damara moga srca. Daj mi snage da izdržim. Hvala vam. Da vam se obratim na kraju. Hvala vam na svemu. Nadam se da ćemo sljedeći godine se nađemo u još većem broju. I još jednom srećan vam put i da vas Bog sve blagoslovi. Amen. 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 Amen.